Na zalasku je druga nedelja u kojoj se intenzivno iznose planovi kako će se rekonstruisati aktuelna vlada. Nakon sastanka lidera vladajuće koalicije 7. jula, najavljeno je da će taj posao biti završen za 3 nedelje, odnosno do kraja jula. Da li će tako biti? Premijer Dačić izjavio je da rekonstrukcija jeste aktuelno pitanje, ali da nije omeđeno rokovima koje su postavili drugi, već sama vlada. Upitan da li će URS ostati u vladi, Dačić je rekao da će se narednih dana razgovarati o personalnim rešenjima, ali i o tome da li svi mogu da odgovore cilju rekonstrukcije, odnosno poboljšanju rada vlade. Kada je reč o ministrima iz SPS-a, nema prepreka, a važno je da sve stranke koje imaju ministre doprinesu rekonstrukciji, kaže Dačić. Mi smo sami sebi zadali zadatak, a to je da se rekonstrukcija obavi. Shodno dinamici koju ste čuli, mislim da je za 26. je li tako, da će biti održana sednica glavnog odbora Srpske napredne stranke. Mi ćemo najverovatnije u četvrtak nastaviti razgovore posle povratka iz Brisela, sigurno sa ciljem da do kraja meseca se održi sednica parlamenta na kojoj bi se izabrali novi ministri i oni položili zakletvu. Ja sam gazda, svi znaju, jes, Boga mi ja sam gazda, jes, Boga mi ja sam gazda, najsilniji u kraju, jes, Boga mi ja sam gazda, jes, Boga mi ja sam gazda. Potpredsednik vlade i lider Socijaldemokratske partije Srbije Rasim Ljajić ocenjuje da vlada trpi štetu zbog toga što se odužila debata o njenoj rekonstrukciji i ukazao da to mora da se završi što pre, na ovaj ili na onaj način. Svako dalje prolongiranje, prema njegovim rečima, apsolutno bi štetilo u političkom smislu vladi, a i uticalo bi na funkcionisanje same vlade. Rasim Ljajić upozorava da permanentno licitiranje ko će biti smenjen utiče i pojedinačno i na vladu kao tim. To ima efekta i uticaja na ljude koji rade u samoj administraciji, kaže Ljajić, i pita. Kako će neko da uvažava, poštuje ili izvršava zadatke ljudi koji na naslovnim stranama osvanu kao kandidati koji neće ostati u vladi?